deco, to sam ja, Milica. Jeste li se jutros pričestili? Jeste li sinoć postili? Bravo, deco, onda ste spremni za evanđelje po Milici. Golgota! Hej, haj, jaganjac Boží, jaganjac. Hej, haj, jaganjac Boží, jaganjac. Šta je, govnari? Al ste me prikucali, što niste vešti u nečem dobrom. Ali čemu priča? Reči lete, napisano ne čita se. I ti dole, ti Marija, volim te, ali čemu? Sve je to sranje od ovoga sveta. O Bože, zašto si me ostavio ovom ološu za nauk? Besmisleno. Nego, ajde da se umire pa da vodim ova dva lopova na večeru. A onda ćete da vidite zašto se kaže popio Boga Oca. Hej, haj, jaganjac Boží, jaganjac. Hej, haj, jaganjac Boží, jaganjac.